Gle, pomogla sam ti u vezi Anđele i stvarno želim svu sreću ovog svijeta. Što se tiče tebe i Rafe, s vama sam gotova. Ne, gdje ćeš? Nije sigurno za tebe sa raudizmom. Da šta bi trebalo? Ostat tu s tobom i Željkom i skrivat se. Prosto je, ali ja to ne mogu. Ne, čekaj. Ovo je Rafin mobitel. Ja trenutno nemam svoj. Ako budeš imala bilo kakav problem, molim te pozovi. Obećaj mi da hoćeš, molim te.